jutro je, treba nešto da se jede, treba da bude sadržajno, mora da ima jaje u sebi, mora da ima neko povrće, crni luk, beli luk, mora da ima neko meso, neki dim, čvarak, na primjer, može, slanina. I sve to sa prelivom čurčuć. Šta je čurčuć? A, pa to će da vidite. Nastavi da gledaš. Ima da te obori s nogu čurčuć. Dobrodošli nazad na ognjište, vatra gori i dalje, namirnice su spremne, ja sam voljan, ja verujem da ste vi željni da vidite šta će danas da se skuva, to jest sprema, pa da bi se skuvalo, a to je, ajde da kažemo, kajgan sa čvarcima, sa lešnikom, ruzmarin, crni luk, krastavac, prazi luk, beli luk, paprika, slatka paprika, ljuta, sve u svinjsku mast ide naravno. I imat ćemo preliv čurčud. Pitate se i dalje šta je to? Pa to će da vidite šta je. No, poenta ovog jela je, hoću da kažem, da može od običnog doručka da nastane možda i ručak. Znači nešto gabaritnije. Jaja u ovoj priči su filer ili punilac ili nosilac tih raznih ukusa. Da bi imali razne ukuse, vi treba da ih udenete. Znači, ja savjetujem da bude nešto koštunasto. Ja uzo lešnik, on je pečen. Imam čvarak, vi možda uzmite kulen, slaninu, neku ljutu kobasicu, roštiljsku, šta god, ali neko meso treba da bude. Onda naravno crni luk i beli luk, jer eto, ide. Začinsko bilje, ja koristim ovde ruzmarin i žalfiju, majčina dušica. Praziluk, kao praziluk, on je onako sopstveni, svojstven, daje volumen, lepo izgleda, ima jaku strukturu, lepo miriše. Začin se u ovoj situaciji pre dodavanja jajca ili jaja zapeče, termički obrađuje. Znači, začin treba da bude u masnoći, da izbaci sve one ukuse, mirise u tu istu masnoću, pre nego što ulaze jaja, kajgan, da bi se lepo sve pomešalo. Tu ide krastavac u to jelo, kiseli krastavac. Zašto kiseli? On je onako hrskav dok se ručka i osvežava. Onako kiselo, slatkosto i tako dalje. Znači, krastavac te vraća nazad, onako, u normalu, te šteluje. Rekoh na početku, umesto doručka nastane ručak, makar i užina bila, ali ajde da kažem da je više od doručka. Jako je bitno da razumete u ovakvu vrsta jela količinu namirnica, razmer. Znači, ovdje imamo 6 jaja. Na 6 jaja ide šaka, znači 60 grama lešnika i 2 velike paprike. 50% vam je povrće ovde. 10% koštunasto, 10% začini, začinsko bilje, ostatak su jaja i meso. Primećujete da je meso ili mesni proizvod manje prisutan količinski. Sve ovo radi se jako brzo to jelo, na otvorenoj vatri. Gde se nalazimo danas, gde ovo spremamo? Spremamo u centru grada Niša, trg Nikole Pašića, se zove ulica ili trg, a tu se nalazi restoran Stambolijski. U toj bašti tog restorana, koja je prelepa, oaza u sred betona, zelenilo, mir i dobar ukus. Tu radimo naše ognjište. Sljedeći korak bi bio, sve što vidite od povrća, ovde i od voća koje koristimo je naravno oprano.
Rekao već u početku da sve to što koristite od povrća, ako hoćete neko ko inače jede isključivo meso ili više mesa nego povrća, onda spremite baš ovako jedno jelo koje je, da kažemo, skriveno dodaje se povrće. Naravno, mora da ga obradite termički, mora da ga pečete, pržite, ne može da ga badite. Ne sve bude dosadno. Mora bude šareno što se tiče boja, jarkih boja, mora da privuče pažnju i lepa termička obrada i dobro začinjeno. Pa će i taj što ne voli povrće da proba da jede i to povrće. Na taj način. Što se tiče paprike, sada sklanjamo sve što je gorko. Vidite da je jako bitno kako se iseče ili oblikuje ta paprika. I tako slično treba da oblikujete i ostalo. Gdje ima neku simbiozu. Prazi luk. Da, kako je ovo dobro. Jao, kako je lepa i lepa tekstura. Pogledajte ovo. Šarena paprika i prazi luk. Možda koristite naravno i drugu boju. Ko ne voli crvenu, koristi zelenu, žutu. To je ono što nama pristupačno. Ima i drugih paprika. Tu još, naravno, ruzmarin stavljamo sa strane. Njega će koristimo takođe. Crni luk, bez obzira što imate prazi luk, crni luk je potreban za vezivanje, a ima i slatkoću, veću od prazi luka. Crni luk. Evo ga. No, idemo dalje. Krastavac ćemo na grube šnite ili štraftice, štapiće, listiće. Kiseo krastavac daje svežinu, onako hrskavost toj priči, već smo pričali o tome. Beli luk, bez njega ništa. Rekoh, kao što čujete, nalazimo se u bašti restorana Stambolijski u Nišu, oaza u centru grada Niša i ovde su naravno gosti. Tako da uživamo zajedno trenutno. Čvarci, onako pozamašna količina, i lešnik. Njega dodajem uz čvarak jer će zajedno da ide na vatru. Sve to ide sa svinjsku mast, pa sad pogledajte kako ovo izgleda. Da, šareno. Baš tako. Tako treba da i bude po teksturi i po ukusu. Ovako, da ponovimo. Pravac slatko, etersko ulje. Pravac mesnato, slatkasto, oštrije, kiselo, temeljnije, masno, mesnato, dim, a lešnik onako brašnjasto i hrskavo na kraju. Tako da somot smo uneli sa lešnikom u tu priču. I sve to, naravno, sa svinjsku mast i nekoliko jaja. Ajmo mi lepo na termičku obradu.
I ovako, tiganj smo zagrejali. Svinjsku mast ja koristim. Tiganj kaže da je spreman. No, ovdje ide prvo luk. I paprika. Uruzvarim već u startu. Prazi luk. Beli luk. Ostavljam malo paprike sa strane. Pri kraju ću dodati ovu drugu turu, to je ostalo malo paprike kako bi ostala jarka crvena boja. Evo ovako to treba da izgleda u tiganju. Da, ovdje dodajemo odmah soli, tu da je crni luk ide soli, malo paprike, majčine dušice i bibera. Ljubičastog bibera, da ne zaboravimo našu papričicu sa venca. I nazad na vatru. U međuvremenu rasladite piće, popite piće, družite se, pročitajte knjigu, odmorite, namestite prostor gde će da ručavate, družite se sa porodicom ili prijateljima. Dragi moji, došli smo do te situacije da treba da dodamo ostatak u jelo. Pričali smo o kajganu na drugačiji način, koje možda bude ne samo doručak, već možda i užina ili ručak. A u to ja sad dodajem krastavac, još preostale paprike, da bi ostala onako jarka boja, zato sam je čuvao, čvarak i lešnik. Prethodno izdinstano je, ili ispečeno je povrće, crni luk i beli luk. Sada vidite da će biti ono boja svežija. Sad se izmeša. I nekoliko minuta. Nakon 2-3 minuta idu još nekoliko začina. Tu može soli, biber, paprika, tucana, pa možda još malo soka limuna, kora limuna, začinsko bilje, sušena paprika sa venca, na primer, može i senf, kuštal, volim. Na kraju ću dodati još 6 komada jajca, okrenem jednom i serviram. I gotov ručak. Uz to može da služite, recimo, kačamak, pa neka vam ovo bude kao nadev ili preliv za kačamak. Ja volim tako ponekad da okadim talandaru. Zašto to radim? Pa smiruje mene. Ako sam ja smiren kao kuvar, bit će i jelo smireno ili dobre energije. Mislim da smo stigli već korak dalje. Jeste. Ovo je dobilo lepu boju. Krskavo. Pogledajte to šareno. E, sad tu idu jaja. To se još malo zapeče. Tiganj ima dovoljno temperature da evo, to je to. Ovo je gotovo, dragi moji. Ajmo na serviranje.
Neobičan kajgana ili omlet, zovite ga kako god hoćete, je nastao iz doručka, to je prešao iz doručka u ručak. A to treba da serviramo. Šta je preostalo? Skinuo sam ga sa vatre i sada ostatak, kako lepo miriše, ruzmarina se sklanja. Možete i ovako direktno da servirate. Stavite podlogu koja je vatrostano, luzgo tiganj, izvoli. No, mi ćemo ipak u tanjiru i treba da poslužimo gosta ovde oko nas. Da, ovo je prava priča. No, još malkice svež ruzmarin i malo bibera. Rekli smo da će imati preliv uz to, čurčurt, a taj preliv se pravi od limuna, to jest kore, malo rendamo, beli luk, kisela pavlaka, tucana paprika, inčune i kapar. Beli luk iseckamo grubo ili grublje. Ovo je pikantan preliv. Možete i drugi, možete isključivo da li majonez, da li nek senf, da li ren. Što se mene tiče, ja ovaj jako volim. Mislim da ide dobro uz jaja i sve ovo što smo spremali. Može da rendate koru limuna. Ja volim da ima malo, da je ima. No. Kisela pavlaka, tucana paprika, brzo se sprema preliv, malo bibera, bacam ga, soli, idu kapar, inčuni, kao što vidite, njih ne seckam, gnječim. Bude vrsta kaše. I tu ide još soka limuna. Malkice. I evo ga. Tako. Ovo je jako brz preliv, neobičan. Ako niste do sad probali, isprobajte. Gotov je doručak, ručak ili užina. Naša kajgana, to jest jaja, možda zovete ih satraš, možda kažete mućkalicu za ovo. Videli ste šta je unutra. Krastavac, čvarci, jaja, paprika, začini, beli, crni luk, prazi luk, naš preliv čurčut, a taj preliv je sa kiselom pavlakom, inčuni, kapri, soli, biber i limun. Prijatno, šaljite dalje vaše recepte što se mene tiče. Ja sam za danas završio. Uživajte. Javljajte se. A još ste tu. To je to, ljudi. Gledamo se. Čuvari ognjišta, vidimo se.